Dobar dan svima, dobrodošli nazad. Evo, danas krećemo u novu avanturu. Idemo opet na kasapsku adu, idemo da popravimo skor. Pošto prošli put se nismo baš nešto proveli, ja se nadam da ćemo ovaj put uvatiti nešto više riba. E sad, vreme se promenilo, sad je sunčano poslednjih dve nedelje. Nadam se da je riba prešla u onaj plićak. I nadam se da nije počela da se mresti. Tako da plan je sledeći. Idemo opet na kasapsku adu, opet na mesto broj 1. Idemo da popravimo skor, a šta će biti vidjet ćemo. Tako da vidimo se na jezeru. Dobro večer svima, sad sam tek seo, zabacio sam sve štapove, spremni smo polako za veče, tako da razlog zbog čega sam tek sad seo je što je pozicija bila zauzeta do 7 sati uveče i tek sam u 7 uspeo da sednem na poziciju i dok sam sve raspakovao, dok sam zabacio sve štapove, bilo je, evo sad je već ne znam ja koliko sati, sat je 20 do 9. Dok sam ja postavio šator, dok sam sve namestio, prođe vreme dok kaš piksla. Tako da, sve je namešteno, spremni smo za noć, spremno je sve. Ja ću sad da večeram, pa ćemo da vidimo šta će bude. Ja se iskreno nadam da ću uvatiti jednog ili dva pre spavanja i da će me ostaviti na miru i da ću moći da spavam. Celu noć, pošto Ervin dolazi u 5 ujutru i on će me buditi. Poznavajući njega, ima da mi skače po swingerima da bi što preskočio iz kreveta, tako da sve o svemu, spremam večeru i čekamo. Šta će bude, vidjet ćemo. Evo je prva riba za večeras, naravno amur, došao nas koza bait red white sa malim podizačem, da ću vam vratiti i očekujem još puno ovakvih za večeras. We'll be right back.
Evo, ovo je treća riba koju sam uvatio sinoć. Prvi je bio Amur, drugi mi je otpao ispred Meredova, a ovo je treći, ovog sam uvatio. 11 kila, borio sam se s njim pa jedno dobrih pola sata, i to nekde 4 ujutru. Nažalost, bio je mrak, bio sam sam, tako da nema snimak od toga, ali sad ga vidite. Evo, sad ovog vraćam i nastavljamo hranjenje i nastavljamo pecanje. Evo, sinoć kad smo se videli poslednji put, držao sam u ruci Amura. To je bilo negde oko 11 sati posle toga. Sam vratio štapove, još malo iskobro par bojila. Nakon toga sam seo u šator malo da odmaram. Vodio bitku sa labudovima. I negde oko 3 sata sam imao udarac. Došao je šaran jedan, tu oko 6-7 kila. Dovukao sam ga do obale i bukvalno kad sam krenuo da stavim redov ispod njega, otpao mi je. Posle tog šarana sam vratio štapove i legao nazad u krevet. Negde oko 5 ujutru sam uvatio šarana jednog oko, to jest ne oko, nego 11 kila. Njega ste i videli. I evo, od tad, sad je već 10 sati, od tad nisam imao ništa, nisam imao ni bipa. Došao nam je Ervin u pomoć. On će da peca na feeder, možda uvati nekog kedera. Ako prestane da se zajebao. Ako ne prestane da se zajebao, neću uvati ništa. Tako da, to je to, vidimo se kasnije.
pa da odličko, pa i te odruge. Ti malo glava. Evo, konačno i ja da vučem jednu ribu, pošto su svi osim mene vukli danas ribu. Danas, preko dana, ovo nam je treća riba. U 4 udarca, 3 izvučene. Jako lepa riba, 14 kila. Sad ćemo vratiti, idemo dalje. Evo je posljednje, 3 ribe smo uvatili na Koza Bates rosu sa dipovanim pop-upom, isto rosa i sve to udipovano u rosa dip i poslije toga udipovano u praškastu rosu. Tako da je atrakcija bila maksimalna. One 3 ribe sinoć sam uvatio na red-white sa malim sunđerčićem kao podizač. Međutim, danas ceo dan hranili sa red white-om i bezuspešno i promenili bojile na rosa skozu i bukvalno za 5 minuta smo otjeli prvu i kako smo vratili tu prvu i drugu i treću, imali smo još jedan udarac, ali nam je ta riba otpala. Evo, pokušat ćemo da uvatimo još kojeg do kraja dana i to je to. Evo, završavam današnje pecanje, konačan rezultat je 8 riba, 3 sinoć i 5 večeras, pošto ceo dan nismo uvatili skoro ništa, tek oko 5 je udarila prva popodne. I onda posle te prve, na bukvalno svakih 10 minuta smo imali udarac. Sve u svemu, ja sam zadovoljan, nije baš najsjajnije, doduše druga mesta su prošla nešto bolje od nas, nismo se baš proslavili, ali ne žalim se, bilo je okej, lijepo smo se družili i uvatili smo nekoliko riba, što je najbitnije. Tako da, ja se odjavljujem, pa se vidimo sljedeći put. Ćao.